Tajne kompostiranje je bila tema predavanja u serijalu Veče galerije u galeriji Tihamer Dobo u organizaciji obrazovno-kulturne ustanove KNES-a u Kanjiži. Predavanje je održala profesorka u Poljoprivredno-tehničkom srednjoškolskom centru Besedeš Jožef Beata Kereši-Šoti. Većina organske materije iz bašte i kuhinje završava uglavnom u kanti za smeće, iako bi kompostiranjem poboljšalo tlo u baštama, parkovima i poljima. Šta je to zbog čega je značajno kompostiranje za domaćinstva koja imaju potrebe za tim, ali i za prirodu? Kompostiranje je veoma važan i veoma interesantan proces razgradnja biljnih ostataka, da sve ono što bacimo trenutno, sve biljne ostatke, grane i sve što prilikom čišćenja bašte i korova, to sve treba sakupiti, a ne baciti, da bismo sačuvali ono blago što je stvoreno na toj njivi, da se iskoristi ona hrana što biljka snabdevala sebe iz tog mesta, pa da to vratimo istoj bašti, da obogatimo zemljište sa time. Šta je potrebno preduzeti u domaćinstvu da bi se taj proces kompostiranja započeo i odvijao? Prvi proces je veoma važan, da mi stvarno savjesno sakupljamo i selektujemo naše otpatke. Sve ono što je organsko, zdravo, to može i da se kompostira. Posle toga treba to fino iseckati na komade od 3 do 5 cm i malo navlažiti, da ima 6% vlažnosti u sebi, i onda tek možemo da sakupimo, a važno je i to da vodimo računa o zelenim i o suvim ostacima, jer 3 dela zelenih treba, jedan deo suvih, da bi bio proces takav kakvu bi mi želeli da se odvija razgradnja. I koliko traje taj proces da bi se taj produkt kompostiranja mogao ponovo vratiti u baštu ili na njivu? Pa sve zavisi od naše volje i želje, jer ako smo savjesni, ako prevrećemo svake druge nedelje, onda to će se pripremiti za jedno, dva, tri meseca do 6 meseci uglavnom. Ako ostavimo nemarno tamo negde u pozadini i ne vodimo nikakvu brigu o tome, onda možda i godinu dana će trajati i dobit ćemo nekvalitetan kompost. U Kanjiži i okolini, koliko se taj proces kompostiranja primio u domaćinstvima? Pa već smo odavno počeli, ja mislim da već 15. godina od kad smo počeli sa promovisanjem kompostiranja u Kanjiži. Ja mislim da puno njih, sem što kompostiraju i bave se sa baštovanstvom i proizvode sebi ono što će na trpezariji posle i da posluži, da koristi, da jede. Tako da ja mislim da smo mi Kanjižani dosta privrženi prirodi i to treba tako da i da nastavimo. Da bi započeli taj proces kompostiranja, nije potrebno neko posebno ulaganje? Ne, to može i da se sakupi na gomili, tako da nema značajnih ulaganja. Dobro, može da se koristi bakterija, može da se koristi i naš preparat koji se sastoji od lekovitih bilja, pa da se to ubrza i da nam olakša posao, ali ni to nije neki veliki izdatak.